E, ovo je put prečica iz Nepričave za moje selo za Stepanje. Inače ima drugi put, asfalt, a ovo je jedna prečica kroz šumu, kroz potok, mnogo lepo. Sad je malo kaljavo, padala kiša, ali može za neku lepu šetnju. Može tu ljudi nekad prođu i neki biciklisti, automobili, traktori. Nije put napušten. Eto, ko voli prirodu, nek dođe da se šeta. Da pije rakiju, da jede sira, kajmaka, da bude živ i zdrav i veseo. Za sad toliko, pozdravljam vas. Budite dobri i ne dajte se.